meni brate u glavi ono, svi smo najbali. I posle 3 dana, ja palim s biciklom ono preko Avale u Prnjavo, ono, bombardinju Zuce, jebate, oni sam, ja sam došao gajbi, ono, ubio sam po zonu, jebate, što? Gađili se osnovno školu 300 metara od moje gajbi, brate, kupo, od našeg basiste, stanicu, brate, pored, puklo je izbilo sve prozore. Mi smo bili kod njega u podrumu na internetu za vreme bombardovanja kad su gađali toplanu na Novom Beogradu, naš koliko ono sranje. Da. To je puklo, mi smo izašli napoj, mislili smo da, da gori Žarkovo i Banovo brdo kuk je dim. Nama lik preko neta iz Kragovica šalje ono poruku u fazonu kao... E, kao idu ka vama. Idu ka vama. I kao, stiže nam... Još, ovde su jebali kevu zastava, ne znam šta je bilo. I kao pale, pale ka Beogradu, znači, a mi u podrumu na netu ono... I pijemo domaću rakiju, brate, i prozivamo se. Dulaja, brate, no. Domaća rakija, voćna. Da, brate. Bo, nas trojica popijemo litar toga za 15-20 minuta i odlepimo. Ko da smo radili mić kokaina, razumiješ? Laaaaa, napolje, ono, idemo da nešto uradimo. Sad ćemo. Ide priča. To. No, gdje je pribio. Kaj pogledaš sam se, brate, ono... Gde si lepi? Gde si lepi? E, možete? We are back, we are back. A moj? Ni moj. 1-2, 1-2. Mike, vidjel uključim, brate. Tenska proba. 36. Rage Against the Machine. 43. Najbolji band. 1-2, 1-2. Čujemo se. Znate koji je novi pevač Rage Against the Machine? Chris Cornell, bro. Bravo, ali ja ne znam kada će mi... Ni mikrofon, ni ništa. Loše. To je loše. Reci nešto tu. 1-2, 1-2, 1-2. 1-2, 1-2. 1-2, 1-2, si ih podigo. Da vidim da nisu na ovom lokal, brate. To je loše, meni se to ne sviđa. Ja sam čuo kombinaciju da će Psycho Real nešto da... To je mnogo luđa varijanta. Ovo mi je nekako... Jesi ti ih, nema, podim. Podim. Plaši mi samo da ne postane neki Led Zeppelin. E, vraćam. E, mora da bude energija ona... Evo nas nas. Bić, kaže... Da, tu smo. Malo smo mutirali mikrofone, ali evo nas. Nismo mi mutirali mikrofone. Ne moraš zatvršavati. To. To su pajne obstrukcije. Pa ja. Ajde, dođi. Tom Morello je izjavio da nikad nije svirao bolji rock u životu dok nije došao Chris Cornell iz Soundgarden. Čekaj, on je oduševljen time. Da, Tom Morello je rekao da snimili su 20 pesama i rekli su da nikad nisu svirali bolji rock. Bolji rock? Rock, to je jako bitno, zato što Morello, kao što znaš, sve vreme daje takve izjave, on je čovjek koji voli Led Zeppelin i tako dalje. Ovi drugi nisu bili baš upozni. Znaš kad se ovaj basista popeo na dodelu MTV nagrade u Njujorku, kad se popeo na zvučnik iz čista mira? Kad mora da pogleda ove glupe Mickey Mouse, bla bla bla. Ja, dobro mu je onaj Ted, brate, sa belim. Majica. Ja poznajem jednog lika koji ima istetoviranog Mickey Mouse. Ja isto. Svi znaju lika.